Ruski vojnik koji je uništio leopard dobio je nagradu od 1.000.000 rubalja. Sertifikat za uplatu Andriju Kravcovu uručuje senator Saveta Federacije, trostruki olimpijski šampion u rvanju grčko-rimskim stilom, Aleksandar Karelin. Borac Andrij Kravcov, koji je uništio leopard, ispričao je tok bitke. Uzeo sam bacač granata i krenuo sa boka da identifikujem oklopna vozila koja su radila po nama. Tek u bolnici sam saznao da se radi o nemačkom leopardu, rekao je Kravcov. Određena grupa ruskih biznismena, patriota, osnovala je fond za svakog vojnika koji uništi nemački tenk, dobija kao nagradu 1.000.000 rubalja.